samo meni, nego i svima nama zanimljivo. Ovo nam je prvi mural koji radimo. Inače, ovo je druga etapa radionice. Prvo je bilo, avgusta smo radili kao ideju za taj mural. I sad, iz te ideje, nije baš isto, ali iz te ideje pravimo. Jeste li zadovoljni onim što je već pri kraju? Jesmo, naravno, svi kao ja. Kakva je bila atmosfera ovih 5 dana? Pa, super, svi se družimo, svi se slažemo. Baš, lepo nam je. Da li već imate planove gde biste mogli sledeći put da se ovako kreativno izrazite i ulepšate deo grada? Pa, nismo još uvijek zasigurno odredili gde, ali sigurno u planu da će biti još takvih ideja o muralima. Mislili smo negdje u centru.